Bestseller New York Timesa Tamo gde rakovi pevaju dobio je svoju ekranizaciju. U bioskopima širom Srbije počeće da se prikazuje 18. avgusta, a tada će moći da ga pogleda i publika u Lazarevcu kao i epski horor Ne. Pre vikenda u četvrtak 18. avgusta na programu je film na terasi Centra za kulturu Najgora osoba na svetu. Najpre da počnemo od četvrtka, nastavljamo u okviru manifestacije Kulturno leto sa našim programom Leto, zvezda, terase i film. Program koji se zaista pokazao kao sjajan, poseban i drugačiji na terasi našeg Centra za kulturu, projekcija pod otvorenim nebom. Ovaj put zaista sjajan film, u pitanju je film Najgora osoba na svetu. Naslov jeste negativan, ali film je sve sem negativan. On je izuzetno je nežan, ali nekako je istovremeno iskren i malo surov, zato što pokazuje neku realnu stranu. Prati priču mlade žene 4 godine njenog života, gde ona ulazi u turbulentne ljubavne odnose, ali i neka njena potraga za karijerom. Tako da zaista zanimljiva, lagana i lepa priča. Četvrtak, 18. avgust, u 21 čas, cena ulaznice 300 dinara. Ono što nas očekuje petak, subota i nedelja kao naš redovni bioskopski repertoar koji je u našoj sali, jeste u 19 časova petak sinhronizovana animacija 100% Vuk, priča o 100% Vuku Frediju, koji je mislio da će biti najbolji Vuk na svijetu, ali to se nije ispostavilo kao tačno, tako da zanimljiva i sjajna priča. U 19 časova 100% Vuk, sinhronizovano što je bitno za naše najmlađe, a istog dana u 21 čas jedan sjajan film, jedna lepa misterija i nešto drugačija priča, snimljena prema bestselleru, u pitanju je Tamo gde rakovi pevaju. 21 čas, petak 19. avgust, zatim subota 20. avgust u 19 časova Liga superljubimaca, nešto veselo, razragano i lepo. Naši poznati glumci pozajmljuju glasove, to su Aleksandra Dojičić, Miloš Timotijević, Tamara Krcanović i mnogi drugi, sinhronizovan 19 časova. Zatim u 21 nešto za ljubitelje drugačijeg žanra, za ljubitelje horora, ali i horor koji je specifičan, u pitanju je epski horor. Naime, Oskarovac, koji je poznat po svojim filmovima Beži i mi, ovaj put je uradio film koji se zove Ne, koji je drugačiji, koji ima tu dozu i horora i epskog horora, ali i neke misterije. Tako da zaista sjajna priča, nedelja, to je subota, 20. avgust u 21 čas za sve ljubitelje horor filma, film Ne. Program Kulturnog leta nastavlja se muzičko-scenskim izvedbama i predstavama za najmlađe. 19. avgusta u 19:30 nas očekuje manifestacija Plešimo zajedno, u pitanju je baletski studio Srna i plesna radionica koja će pored dobre zabave i ono što će nam oni prikazati nekako biti interaktivna, ali će uključiti naše mališane koji budu došli taj dan ispred Centra za kulturu. Slobodan je ulaz, plato ispred centra i nekako će naučiti neke prve korake i modernog i klasičnog baleta i tako možda i zavoleti taj sport i tu umetnost. 19. znači avgust u 19:30. 24. nastavljamo sa kulturnim letom. I posle malo neke pauze nastavljamo sa našim Puls teatrom i predstava koju su nam pripremili za decu. U pitanju je Pazi crveno, lepa edukativna predstava u 19 časova. Kao što sam rekla, ulaz za sve manifestacije, za sve programe u okviru manifestacije Kulturno leto je slobodan ispred Centra za kulturu Lazarevac. Ako dođe do nekih pogoršanja vremenskih prilika, sav program će biti premešten u naše prostorije unutar centra. Pri kraju manifestacije 26. avgusta na programu je pesničko veče. Glumci Puls teatra govorit će poeziju lazarevačkih pesnika, dok će 29. avgusta biti održana revija pozorišnih predstava 9. školskog pozorišnog festivala. Zatim nastavljamo 26. avgust u 21 čas, pesničko veče, glumci govore poeziju lazarevačkih pesnika, učestvuju glumci Puls teatra i muzička podrška Udruženja muzičara Sinkopa. Zatim 29. za završetak ulazimo u tu završnicu avgusta i završnicu same manifestacije. U 19 časova revija pozorišnih predstava 9. školskog pozorišnog festivala. U pitanju je program koji već ima tradiciju kod nas u centru i koji će ovaj put prikazati svoje predstave koji su zaista sjajne. Rade deca lazarevačkih škola, sjajne učiteljice vode taj program i predstave su zaista sjajne, kvalitetne, scenografija je bogata, zaista izgleda kao da su radile neka velika pozorišta. Sportski dan koji će biti organizovan u Gradskom parku na programu je 30. avgusta od 17 časova. Manifestaciju Kulturno leto zatvorit će bend 5
581 koncertom Čola Night. Zatim 30. avgusta u 17 kulturno-sportsko leto koje će biti održano u gradskom parku Lazarevac i 1. završavamo manifestaciju Kulturno leto, u pitanju je Čola Night. Naime, naš lazarevački poznati band 581 će predstaviti muziku ovog velikog umetnika 1. septembra u 21 čas. Program Centra za kulturu i manifestacije Kulturno leto istaknut je na sajtu ove ustanove, a u slučaju loših vremenskih uslova program se ne otkazuje, već će biti realizovan u prostorijama centra.